Jedna velika nedelja, najlepša nedelja i sa velikom radošću i sa entuzijazmom da očekujemo i ovu dečiju nedelju. U školama se evo već par dana realizuju radionice i one aktivnosti koje su već predviđene planovima, a za danas imamo jedan važan događaj, jednu manifestaciju koju, mogu da kažem slobodno, tradicionalno već Društvo učitelja Smederevske Palanke organizuje. Danas su ovde sve osnovne škole, naše gradske osnovne škole, ali nam se pridružila i osnovna škola iz Glibovca, Stanoje Glavaš. Tu je sa nama danas i muzička škola Božidar Trudić, naši prijatelji iz policije, iz vatrogasne jedinice i danas nam se pridružila i ministarka, tako da eto, i to je jedna velika stvar za nas i za ceo naš današnji događaj. A ova manifestacija, šta uključuje uopšte, deca su došla na maskembal i imaju prodajnu izložbu gde će prikazati sve ono što su oni sami sa roditeljima, sa učiteljima i nastavnicima uradili, da prikažu svoju kreativnost, stvaralaštvo svoje i svoj talenat, a to nam je jako važno. Deca su naša budućnost i negde potencijal sav za neke promene, na bolje, za menjanje sveta, za neku svetlu budućnost leži upravo u deci i neka nam ova dečija nedelja bude podsjetnik svima nama da imamo veliku odgovornost prema njima, da treba sve njihove talente da negujemo, da razvijamo i da se radujemo, nadam se, njihovim dostignućima i doprinosima u budućnosti, jer oni su svakako neko ko će stvarati svetliju budućnost. Koliko je važno da prepoznamo te dečije talente, ne pričamo samo o učiteljima, već o celoj našoj zajednici. Mi smo pozvali sugrađane, ali naravno i relevantne institucije i drago mi je, zahvalit ću se svima koji su podržali ovo, koji su s nama tu, jer bez saradnje svih nas zajedno mi i dalje ne možemo.